Vrtići, jaslice i škola mesta su gde se često dešavaju epidemije vaški. Iako ih uglavnom vezuju za one koji ne vode računa o higijeni, to je daleko od istine. Dešavaju se i najčistijima. Da li je ta pojava zabeležena u staropazovačkim vrtićima i školama, pitamo Zdenku Kožik. Zdenka, dobro jutro još jednom. Pozdrav, Branka, još jednom. Nikako ne možemo govoriti o epidemiji, iako se jave sporadični slučajevi. Nekadašnja praksa da učiteljice u školi pregledaju u deci kosu nestala je, ali osnovne škole praktikuju u saradnji sa patronažnom službom predavanja o ličnoj higijeni. Ukoliko primete vaške, kod nekih učenika odmah javljaju roditeljima, dok se u vrtićima deca pregledaju svakodnevno. Iako su retki slučajevi, veoma neprijatna je informacija o tome da vaše dete ima vaške i kako saznajemo u predškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi, roditelji tu informaciju doživljavaju veoma dramatično, a ne bi trebalo, što ćemo videti iz priloga koji sledi. U velikoj smo zabludi ako mislimo da se vaške mogu pojaviti samo u prljavoj kosi i kod osoba koje ne vode računa o svojoj higijeni. Nije tačno da idu na prljavu decu kao što roditelji paniče, odmah misle njihovo dete nije dovoljno higijenski čisto ili ostalo, znači uglavnom na čistu kosu. U predškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi tri sestre koje rade na preventivi svakodnevno pregledaju deci kosu i nokte. Vaške se najčešće javljaju u kosmatom delu glave i ukoliko primete ove parazite ili gnjide, vaspitači pozovu roditelje na razgovor i objasne im da se ne plaše jer sporadični slučajevi pokazuju da to za roditelje predstavlja veliku traumu što ne bi trebalo da bude tako. Mi prvo dete šaljemo da se javi na pedijatriju i onda ga pedijatar šalje u apoteku, s tim što roditelji uglavnom paniče oko toga, pa i mi kažemo da obavezno se jave, to mi savjetujemo pedijatru, a onda znači dalje idu kupe šampon koji imaju i isto bi jako važno da kažem da imaju nove gumice za vaške, to je sad nešto preventivno koje koriste, to je sad nešto novo kod nas, tako da eto i to isto mogu da kupe, da nađu u svakoj apoteci. Saradnja vrtića i roditelja je jako važna u preventivnom delu, a većina roditelja nema strah od pojave ovih parazita. Vaške, iskreno nisam čuo već nekoliko godina da neko dete imalo, tako da mislim da je higijena i opšte zdravlje da se malo podiglo na viši nivo. Nemam strah, verujem da vode brigu ovde kako treba, tako da ne. Ova neprijatna pojava je češća s jeseni, a uz pravilan tretman rešava se u jednonedeljnom periodu, međutim ovi paraziti se mogu ponovo javiti. Zato su mere predostrožnosti potrebne svuda jer ne znamo ko ih i od koga može dobiti. Informacija da žive vaške mogu da opstanu van kose i temena glave sa koga se hrane čak i do 72 sata, a neke studije kažu i duže, pa se lako prenose u kolektivima i igraonicama. O higijeni svakako treba voditi računa, a ukoliko se i desi ova zaista neprijatna pojava, najbolje je odmah se obratiti pedijatru za savet i ne odvoditi dete u vrtić ili u školu dok se ovi insekti ne istrebe. Studio. Zdenka, svesno ili ne, ali sigurno sada svi počinju da se češu. Hvala ti na ovom uključenju.